Ono je partnerke, stvar je partnerke ili drugačije? Jeste partnerka, pa ljude premijera, mislim, ja sam i u svom spotu sam, ja da kažem, premijerno prikazao. Koliko ste vi suga zajedno? Sad će 6 mjeseci. A zašto nije htjela da zastane ovdje? Ne voli medije, ne želi javno da se eksponira ili... Pa to je, ja sam u tom svetu, ona za sada devojka nema potrebna. Još uvijek i ja sam tog stava negdje da možda, a još uvijek nećemo da kao govorimo. A da li si se opekao možda u prošlosti pa zato sada kriješ svoj privatni život? Pa nije da ga krijem, nego jednostavno, a i ona je malo, znaš, anksiozna od kamera, što se, sad evo sad ovog zadržavanja pred vama svima, kao ti će, kao ja, šta ću, ja idem da prođem, ja ću da se smestim, pa ti priči s njima. U tom nekom fazonu je bilo. A da li su tebi dosadile kamere i medije ili nisu? Pa nisu, željen sam ih, u smislu da sam se povukao bio u jednom momentu, nije me bilo, kao što su ljudi mogli da primete, ali evo sad sam rešio da se vratim, snimio sam 2 pesme za sad, jednu sam već izbacio, ko nije video, alternativić pogled na mom YouTube kanalu. A da li ćeš se držati sada samo muzičkih voda ili planiraš ponovo povratak u reality karijeru? Ne planiram povratak u reality, mislim, to nije stvar koja se planira, to moguće da se desi, a mišljenja sam trenutno da se neće desiti više. Ali ko zna šta život nosi, ne možemo, Bog se smeje svim našim planovima. Kako ti se čini ova sada Elita? Da li si ispratio ulazak? Ispratio sam nešto površno, nejako mi je za sada. Vidjet ćemo da li će sezona da se uozbilji. Smatram da sa ulaskom nekih određenih likova će se nešto razviti, neka priča. Za sada je sve to ono, idi mi, dođi mi, upoznavanje, Mickey Mouse priča, što bi rekao, ne i Bukilić. Ko su ti likovi? Znaš neke koji treba da uđe, a mi ne znamo? Pa ne, ja nagađam da bi možda moglo nešto da se desi, pa sad, shodno nekim pričama, da bi postalo interesantno. Znači da misliš da fale neki teži likovi, jači likovi, neke jače priče? Pa za sad da, da. Mislim, to je ono početak realitija, tek prošle nedelju dana, dok se zavrtete neke teme i tako dalje. A da li ti se čini da neki reality učesnici sve rade zarad kadra? Pa da, toga je bilo i bit će. Toga je uvijek bilo. Mislim, najautentičnija sezona je sezona broj 1. Nakon toga ti uvijek imaš neke nove likove koji su vidjeli kako je neko prošao ili ajde te prvih par sezona i onda neko uvijek imitira neko. Da li je dosadno ova sezona? Pa, meni lično nije, tek je počela i sad gledaš kako se razvijaju priče. Ne, likovi, ovako pitam zato što ličnosti ljudi, da ne kažemo da mora neko biti zvezda, nego kad pogledaš i devojke, muškarce tamo, da li tebi ono lično nešto? Ili lične likovi, da pitamo? Pa ne, ne liči na Elitu, ali vidjet ćemo, neću sad ja da sudim pretjerano rano, ono, vidjet ćemo, možda ljudi, ono, možda se razvio neke... Kako to moguće? Anela je ušla tamo, ostavila neke slike, snimke sa bivšim i tako dalje, on je sada sa Stanijom. Kako to moguće neko planira o realitiju? To je priča koju sam najpovršniji ispratio, iskreno ti kažem. Vidio sam da znam sve šta se desilo, prilike, ali nisam ulazio u materiju, ono... Ne znam, možda ako Stanija uđe to do... E, to je ono na što sam mislio. Naprimjer, Stanija kad bi ušla, to bi dobilo neku svoju priču i postalo, ajde da kažem, zanimljivo. Za sad mi je, on je rekao ovo, ovdje su ove poruke, sa njime, nije s njim, bili su papir, ne papir. Da li je ona fake? U smislu da je planirala tu priču da bi ona kao isteklo u realitu? Pa, iskreno, delo. Ja se baš želim. Ako si to treba da... Vratimo na tebe, da li su tebe nekad savjetovali da plasiraš neke fake naslove, neku fake priču, nebilo da li u realitu ni van, čisto zbog neke to popularnosti? Ne, nisam dolazio, nisam pričao sa ljudima koji su me savjetovali u tom smeru. Znam da ćeš me sad prostreliti pogledom, ali moram da te pitam šta misliš o razvodu Nenada Aleksića Ša. Pa, čudno. Čudno je s obzirom da je brak koji traja mjesec dana. To je sve što mogu da ti kažem. Ja sam video da on u čovjeku suštini nije za to da se razvedu, da je rekao nadam se da će da mi se vratiš i tako dalje. Ne znam da li je došlo do tih poruka i tako dalje, da je čudno, čudno. A kako vi birate te žene s ovim zonom da ste bili na televiziji, snimiš pesmu, snimite pesme i na kraju, da se ne lažemo, brate, neka žena će biti s tobom zato što ti si bio u realitiju i snimiš pesme i tako dalje. Kako vi birate žene? Šta mislite, kako napadnete zato što je zgodna, lepa ili mozak ipak vi gledate? Ja ću da je napadnem. I onda mi je to merilo. Onu koju sam ja izabrao i napao, nisam sa ženama koje mene napadne.
Dobro. Šta kaže tvoja žena na primer? Kako ste se upoznali? Gde ste se našli? Pa nema ženu. Nije ženu. Devojka, da. Devojka, da. Devojka. Ovaj, pa upoznali smo se pred zadrugu 5 Maju. Eto, to je na primer interesantno da smo se upoznali par dana pre nego što sam otišao u karantin za zadrugu 5. I ja sam je negde imao u podsvesti, ali to nije ništa ono. Upoznao sam se s devojkom, izašao sam tek iz nekog odnosa koji mi je trajao godinu dana, sluđen, mozak mi je bio, ne znam, u rasulu. I ulazim u zadrugu 5 i tu se dešava sve i svašta. I naravno 10 meseci ti zaboravljaš negde da, na tu osobu. I onda izlazim, ona je umeđu vremenu bila u jednom odnosu, pa se nekako namestilo da je ona mesec dana nakon mog izlaska prilike završila taj svoj odnos i spontano smo se to opet čuli, spojili, krenuli da izlazimo na piće. Nismo se odmah mi, ovo je smula. Znači, predako što da budeš mate, ja, vi ste se upoznali. Pa ne, ja sam bio iz zadruga 3. A ovo je to je zadruga 5. Kako komentariš, na primer, bivša ti je djevojka, sad se nekako skrasila, Taru dobila i dete, i živi sa suprugom u Nišu. To sve najbolje, to nekako.